Nalazimo se u Laćisledu, pored arterijskog bunara MTD firme. Evo ovdje on svake godine nešto dorađuje, radi i mnogo će da bude lepo. Voda je izuzetnog kvaliteta. Kažu da je nema u regionu. Gile naš Mladenović. Aha, eto je zbog Gile. Jeste. Da nije Gile projektant neka. Ovo ima samo jedno. Imate više odgovor. Ovo ide ne daj. Ovo se pune, ono, ne daj ti. Alo? Stigna i ne može da stavi tako. Ko? Bane, sutra ću da dođem kod vas.